Znači, Kod derbija, dobar dan, jel može da se vidi šta se dešava? Idete tamo s one strane, gospodine. A ovaj ulaz je zabranjen. Pa zatvoren. Zašto? Ja sam ovde sa Salajke. Idete tamo pa ćete proći. Hoću da vidim salajački doručak. Pa prođete s one Dobro, strane, hvala vam. proći ću sa ove druge. Nemojte, hoćete tu da stanete, a tu možete. Mogu gde hoću. Ja sam slobodan građanin, ja nisam rob. Ja nisam ni rekao da ste vi rob. Neko jeste. Upravo, vi onda to iskažete tamo gde treba. Iskažem gde god ja želim. Naravno. Jer ja nikom nisam ni ćornula, nikom nisam, znaš šta sve već. Samo vi. Ovo je 20.000 eura. Ovaj skup iz budžeta grada plaćen 2,5 miliona dinara. Jel snimate trenutno? Snimam, smem i da snimam. Okay. Ogorčena sam. Pa dobro, onda, znači, gospođo, iskoristite institucije i rešite. Ali vi meni branite, ja sam ovde 50 godina ulazila. Sad ne smem da uđem na taj crveni teren. 50 godina. Me razumete? Ne razumem se. Ne razumete? Zabranjen je ovaj ovde ulaz. Trenutno ne možete proći na ulaz, prođete na ulaz, svi ulaze. Hvala vam. Eto, ja vam se zahvaljujem, znači što sam vas uputio tamo da uđete na drugi ulaz. A šta ja sad mogu da shvatim da ste vi ovde došli, znači da nas provocirate? Ne, nije provokacija. Znači, ja izgledam kao provokator. Ja sam vas zamolio kao čoveka. Da li ti ja izgledam kao provokator? Ja sam vas zamolio kao čoveka. Da? Shvatite me. Nemojte da okrećete prema meni, nema potrebe za tim, kako se možete slobodno da objavite. Ja smatram da ste ovde došli sad, znači imate tamo ulaz koji je pušten, došli ste ovde namerno da bi policajca provocirali. Hvala vam što ćete nas ispoštovati i otići na drugi ulaz. Prijatno i doviđenje. Koliko ljubaznosti. Eto koliko. Ja mislim da sam krajnje ljubazan prema vam. Vidi se i čuje. Eto. Da me optužuješ i nazivaš provokatorom. Naravno, dosta ste ovde da nas provocirate. Pa ne, pa vidi ovu decu. Vidi ove klince. Jel treba da žive? Jel treba da imaju vazduh, vodu, zemlju? Čestit život, dostojanstven? I da rade posao za koji su se školovali, a ne da čuvaju ćacad i tuku čestitu decu. Ali duguju zato što su se školovali. Robuju. To je poenta.